ponedeljak od 16 časova. Govorimo na temu socijalna pomoć. Ko sve ima pravo na socijalnu pomoć i kako se to pravo može ostvariti? Gosti popodneva biće Stevan Vasić, predsednik, i Branko Đurišić, trener kluba američkog fudbala Jagodina Black Hornets. Razgovaramo o početku sezone i projektu Omasovimo sport u našem gradu, koji će realizovati klub iz Jagodine. Kanal M, popodne, u ponedeljak.